Ponekad našu decu možemo uzeti zdravo za gotovo, a zaboravljamo da su oni mali ljudi sa oformljenim razumom i osjećanjima koje nesvesno povređujemo ovim ponašanjem. Deca se često mogu naljutiti na roditelje, ponekad čak umeju i da obećaju da im nikada neće oprostiti neki prekršaj, kao i da ga nikada neće zaboraviti. Često ove slatke pretnje ne znače ništa, ali postoje i oni drugi slučajevi. Naime, to su postupci odraslih koji zaista nanose deci duboke emocionalne rane. Ove dve stvari se najčešće nikada ne opraštaju roditeljima. Prekršena obećanja. Ako ne postoji način da se obećanje ispuni, onda je bolje da ga i ne dajete. Ovo je istina koju nam odrasli usađuju od detinjstva, zar ne? I to ponavljaju detetu iznova i iznova, zahtevajući da dete bude od reči i da ispunjava svoje obećanja. Međutim, odrasli sami često krše svoje obećanja, istovremeno uvek pronalaze izgovore. Druga stvar je nepoštovanje. Mnogi roditelji se drže toga da su deca mala i da će zaboraviti sve. Zaboravljaju i da deca nisu jednaka odraslima, pa ni podaštavaju njihova dostignuća i uspehe koji su uglavnom mali, baš kao i oni. Naprimjer, devojčica voli da sama pravi haljinice za lutke. Roditelji govore da je to gubljenje vremena, da treba da se posveti nečemu korisnijem. U početku to su haljine koje se rašivaju, vremenom su sve bolje i lepše. U odraslom dobu ta devojčica pravi veliku karijeru u svetu dizajna, ali zauvek nosi jednu ružnu uspomenu. Njeni roditelji nikada nisu verovali u nju. Stoga pazite šta obećavate deci, kao i šta im govorite o njihovim strastima i hobima. Postoji velika šansa da vam nesmotrene reči nikada ne oproste.